A nevreme je uticalo i na neke promene u organizaciji filmskog festivala na Paliću koji traje do nedelje. Tamo je naša koleginica Milica Rančić. Milice, čuli smo informacije da je zbog najavljenog nevremena letnja pozornica premeštena u Suboticu i evo za sam početak želimo ti dobro jutro i kaži nam da li ima posledica. Dragi koleginice, dobro jutro vama, dobro jutro svima, svim gledaocima. Tako je, zbog vremenskih neprilika sinoć su projekcije filmova glavne takmičarske selekcije izmeštene sa letnje pozornice u bioskop Eurocinema u Subotici, tako da smo mi autobusom praktično išli tamo gledali dva sjajna filma. A ja ovog jutra razgovaram sa autorima knjige, kritički vodič kroz srpski film u periodu 2018. do 2022. godine, filmskim kritičarima Đorđem Bajićem i Zoranom Jankovićem. Dobro jutro i dobrodošli u naš program. Dobar dan, hvala na pozivu. Dobar dan. Da li ste sinoć gledali filmove u Subotici? Nismo, ali idemo sada u podne da nadoknadimo propušteno. Nije bila prilika zbog, mislim, naših drugih obaveza, tako da ćemo 12 pogledati oba filma sa sinoćnjeg programa. Ja sam gledala, prvi film bio je sjajan, ali evo, ajde da krenemo najpre od vaše knjige, Kritički vodič kroz srpski film, u izdanju Filmskog centra Srbije, obuhvaćeno 5 godina. I kakva je bila srpska kinematografija u tom periodu? Pa, ovo je nastavak, eto, za one koji nisu upućeni, ne moraju svi da budu upućeni, ovo je nastavak naše knjige, Kritički vodič kroz srpski film od 2000. do 2017. Znači, ovo je sad, direktno se nadovezujemo. Manji broj filmova, u prvoj knjizi smo imali oko 225, ovde 85 filmova obuhvaćeno, znači faktografijom i našim kritikama, izvodima iz tuđih kritika, znači knjiga ostavila taj obrazac koji je zacrtan u prvoj knjizi. Kinematografija bila kakva je bila, znači mnogo više se snima, kvalitet nije proistekao iz kvantiteta u nekoj značajnoj meri, ali mislim da je za neke korenite promene potreban ipak neki duži period. Mi smo pokušali da negde u praktično ruku pod ruku hodu ispratimo to što se događalo u srpskom filmu, u srpskoj kinematografiji, u sistemu srpske kinematografije u ovih 5 godina. Knjiga je praktično izašla prošle sedmice, oštampana je, prvi deo tiraža je oštampan prošle sedmice, tako da su tekstovi pisani negde sve do početka juna meseca, sve je prilično sveže. Mi smo trudili se koliko možemo sa našim znanjima, upućenošću koje imamo, da objasnimo sve faktore, da pojasnimo kontekst svakog filma u kom se javlja. Nekad je bilo teško, nekad je manje teško, o nekim filmima je lakše pisati, o nekima teže, čak i oni koji su dobri nekad nisu podatni za analizu, neki koji su loši ne nadahnjuju da budu dugački iscrpni tekstovi koji bi pojasnili u sitne detalje šta u lošem filmu sve nije dobro, ali mislim da je ovo dobar presek i za nekoga ko manje zna o tome, ovo bi mogao da bude neka smernica i knjiga i zato je rađena namerno odlukom dizajnera Boruta Vilda koji je radio prvu knjigu. Obe knjige su rađene u ovom coffee table formatu, dakle da knjiga može da stoji pri ruci i da onda ne čitate od korice do korice, mada i to je moguće, nego da precepite na film koji vas interesuje unutar koje godine i da onda vidite šta vi mislite, šta autori ove knjige, šta nas dvojice mislimo i da li nekom filmu za koji uopšte niste čuli treba uopšte posvetiti pažnju. Đorđe, da li filmski autori, kako, odnosno doživljavaju filmski autori lošu kritiku? Pa, boga mi, ima i burnih nekih reakcija. Mi smo dugo već u kritici, znači recimo, baš onako da kažem, duboko u kritici negde od 2007. i pre toga, ali od 2007. onako baš udarno i od 2007. I pišemo praktično i gledamo svaki domaći film koji se pojavio. Čak smo i dobili neke poslove zato što u tim nekim magazinima, časopisima niko nije htio da piše kritike srpskih filmova, pošto su imali neke određene neprijatnosti. Tako da ima, mislim, naravno, neko uloži i vreme i novac i trud i talenat i ako ga ima, uloži u film i onda dođe kritika koja napiše da film nije remek delo. To se ljudima onda ne dopadne, ali mi se zaista trudimo da budemo objektivni, napišemo svoje mišljenje, potpišemo se svojim imenima, znači to je naše mišljenje, mi ga argumentujemo na jedan lep civilizovan način, tako da mislim da svako ko istupa u javnost sa filmom, knjigom ili ne znam, nekim drugim umetničkim delom treba da se spremi na to da dobije i kritiku, bilo da je ona pozitivna ili negativna.
Dobro, ali samo da pojasnimo, mi kada pišemo kritike i kada evo izašle su ove dve knjige, zapravo četiri ukupno koje smo pisali zajedno, mi smo isto podložni kritici, znači sad smo mi ulazimo na taj teren nekoga gde može da se neko sudi o našem radu i to je isto u redu. Mislim, i mi se učimo tome da progutamo ego, da malo smanjimo narcizam i to je to. Šta je potrebno za jedan kvalitetan film i koliko kvalitetnih filmova ima u našoj srpskoj kinematografiji? Pa jako je teško sad naći neki tačan recept. Mislim da postoji, svi filmovi bi bili sjajni, što očigledno nije slučaj. Ono što smo mi negde primetili, uočili i ovde negde jeli, živopisali i ukazali na to, postoje te neke dve glavne struje u našem filmu. S jedne strane imamo komercijalne filmove ili filmove koji žele da budu komercijalni, koji su namenjeni za bioskopsku publiku i pretenduju na visoku gledanost u bioskopima, a sa druge strane imamo, ajde, uslovno rečeno da kažemo, te umetničke, autorske filmove, mada su i ovi komercijalni autorski, ako razmislimo, ali znači filmove koji su namenjeni pre svega za festivale, znači za prikazivanje na festivalima, uključujući Palić. E sad, s druge strane, najbolje je kada se te dve struje negde pomire, znači kada vi imate zapravo i kvalitetan komunikativni film koji će proći dobri na festivalima, a biti voljeni i od najšire publike. Ali to se retko desi. Evo samo kratko, kako ocenjujete ovogodišnji 30. jubilarni Palićki filmski festival? Pa, mislim, ja uvek nešto cenim po filmovima, pošto kao festivala će biti, mi idemo na festivala, to nije nešto nama fascinantno i neobično. Meni je drago da sam, eto, pogledali smo, ja sam pogledao, ajde, Đorđe Jan preskočio, dva odlična filma, Margareta von Trotta o Ingeru Bachmann, što je, znači, film je nezrele autorke, o pesnikinji, a pesnici i njihovi životi teško da mogu biti mnogo filmični. I Seneku Roberta Švenke, a eto, ja po tome merim, znači, ako ima dobrih filmova, ima smisla biti na festivalu, jer ono što može da se nađe u knjizi, a što negde opšti sud ili kao zdrava pamet i iskustvo ukazuju, to je da festivali moraju da postave se i da ostanu na poziciji dopune bioskopskog repertoara, gde ono što ne možemo pogledati u bioskopu, što nije deo šire distribucije, ima mesta na festivalima, pa još ako je ugodnim uslovima kao ovim na otvorenom još bolje, evo mi smo dočekali neko osveženje, mislim da će biti sve bolje kako ovo primičamo se kraju. Hvala vam mnogo na izvanrednom vremenu. Hvala vama. Eto, dakle, čuli ste o knjizi, čuli ste o kinematografiji uopšte kod nas, o festivalu, a ono što je potrebno istaći što se tiče današnjeg dana jeste dolazak dobitnika nagrade Aleksandra Lifka, Andreasa Drezena, kao i Nikole Ristanovskog, kome isto se danas večeras dodeljuje na letnjoj pozornici nagrada Aleksandra Lifka, ali i multimedijalnoj umetnici Mariji Kanjas nagrada Underground Spirit. Tako da očekujemo lepo vreme i nadamo se da ćemo uživati večeras u filmovima upravo na prelepoj letnjoj pozornici. Toliko od nas sa Palića studio. Hvala Milice, sve to vredno prati naša ekipa koja je upravo do kraja festivala na Paliću, te evo, ukoliko ste zainteresovani, možete posetiti tamošnji filmski festival. I to jubilarni. Da, 30. Tako je, da.